Pre svega, najdraže mi je što, kao znate, to što znate sami, da je ovo bila jako teška utakmica, bez obzira što smo imali dobro smo otvorili meč, mogu da kažem, jeftino primili taj gol, posle i drugi, ali najbitnije što igrači nisu padali i ispoštovali se dogovor u vremenoj slačionice i svom snagom, znači svi su dali svoj maksimum i uspeli smo da preokrenemo utakmicu i da dobijemo sa 4-2. Sigurno najdraži gol u karijeri? Sigurno, ovome sam sanjao kao dete i mislim da mi se snovi polako ostvaraju, ali nije moje da sada posustajem, nego iz dana u dan da radim još više, da slušam trenera i mislim da će bolje vreme još doći. Koga bi se volio u narodnoj rundi? Koga bi ste volio u narodnoj rundi? Iskreno da vam kažem, ne bi sad o tome, ne znam ko bi, sigurno nam neće biti lako, ali kogod da je, mi moramo da gajimo naš stil igre i mislim da ova ekipa zaslužuje.